To je sve bila moja cisterna. 90, niko nije imao toliko cisterna u celoj Jugoslaviji. A u Zabili na fakultetu, to je za mene fakultet bio. Ja sam imao kuću u Užicu na 100 metara od škole, nisam hteo da idem dole, nego sam išao peške i stripkove mačkati. Imao sam snage i umeo sam da se bio. Otac mi je kupio za rođendan kamion, kad sam imao 20 godina. 85. sam prao noge viskijem u motelu u Mačkatu. 78. sam zarađivao dnevnu platu predsjednika opštine. Ja sam 18 dana bio kome. 10 runčadi sam dobio u snaji moje kraljice. Radila mi 10 runčadi, šta je ima. Ispunjen sam do kraja. Još jedna svestrana ličnost u Zlatiborskom podcastu. Kao i svi naši gosti, ni Dragan Irkić ovdje nije slučajno. Prošao je velike škole neformalnog obrazovanja, bavio se privatnim biznisom, živeo bohemski, a sada uživa u mirnom životu na Zlatiboru i Užicu. Zahvaljujemo se i našim sponzorima, Tehničkom centru Meridian, Kraljevoj vodi, Kulturnom centru Zlatibor i Telixu. A sada ide priča Dragana Irkića. Ovo je Zlatiborski podcast. Irka, dobrodošao u Zlatiborski podcast. Hvala ti što si došao ovdje kod nas da podeliš sa nama svoje priče, svoje iskustvo. S obzirom da si se ti bavio biznisima različite vrste, a i onako dosta dobro poznaješ i ljude i mentalitet ovog kraja Zlatiborskog okruga, slobodno možemo reći, pa i šire. Tako da hvala ti što si došao da sve to ovdje podeliš sa nama. Nema problema, bude vas strašno i da bude kako treba. Reci mi, ti si rodom iz sela Tripkova. Tripkova, 26. jula 57. godine. Ono što je zanimljivo, tada u nekim selima nisu postojale, da kažemo, osmogodišnje škole, pa ti si jedan od tih primjera što četiri... U Tripkovi, četiri u Mačkatu, a posle tehničku Užicu. Malo nam opiši taj period, kako su izgledali ti prelazi. Pa bili su lepi prelazi. Ja sam imao kuću u Užicu na 100 metara od škole, nisam hteo da idem dole, nego sam išao peške i stripkove mačkati. Dva sata, bilo je interesantnije. Zbog društva? Zbog društva. Jesi dalje sa tim svojim... Jesam dalje sa mojom generacijom koji smo išli zajedno u dobrim odnosu. Reci mi, kako je bilo odrastati u Tripkovi? Onako, šta su neke specifičnosti Tripkove? Bilo je lepo, mnogo. Veliko imanje, morali se radi. Otec je bio ostao na selu, država mu nešto uzela, 53. godine reforme, tako da je bilo lepo u selu. Taj prelazak u Mačkat, kažeš, dobro, imao si tu svoju ekipu, svoje društvo i Stripkove, a kako je izgledalo preći Užice već? To je bilo još i najbolje. Jer ja sam, kad došao svi u Užice, u Mačkat sam mogao pozajmiti novac nekome da me vrati. U Užice su neki počeli da tapkaju, ja nisam iz te, tražio sam pare, ja nisam dao, ušao sam u probleme sa njima i svega je bilo to. Kad je Miša Bukvić bio ovdje u našem podcastu, on nam je pričao o tim užičkim mangupima i kako je izgledalo to njegovo školovanje i na ulici i u školi. Kako je to bilo? Kako je bilo Užicu 70. godine? A mi seljaci smo bili pored ekspresa, sa leve strane, a deca iz Užica su bili pored opštine. I to je tada bilo razdvojeno. Kao neko mesto okupljanja? Mesto okupljanja. Jesu postale neke trzavice između vas? Pa, bilo je. Ja sam mogao i pored opštine i tamo, jer sam imao kuću u Užicu, tako sam mogao i pored Pobjede da bude, mogao i pored ekspresa. A taj problem što si imao, šta se to desilo, kakva je to priča? Pa bilo je, ja sam bio malo živ, nisam dao na sebe, tražio sam pred bioskopom pare da im dam, ja kažem, kako ti dam? Kad vraćaš, on kaže, ne vraćaš, pa ne mogu ti dam. E, tada su počeli probleme. Jer toga nije bilo u Mačkatu i u Tripkovi. Reci mi, je li Mišo je stariji od tebe, je li tako? Stariji je Mišo 4-5 godina. Tako. A jesi možda njega viđao u gradu? Kako ne? Kakve su bile te situacije? On je s motorima, on je bio dobar, radio valjonci. Jesi Pa kod mene, ja sam ga snimao kad je imao ono problem tu na Zlatiboru, kod mene u kući. Dobro, to ćemo malo kasnije, još da ostanemo u ovom periodu što se tiče školovanja. Jesi imao možda nekoga ko te štiti od nekih starijih ili tako? Pa nisam, bio sam ja dovoljno jak.
Ovo je jedna od retkih situacija kada je neko veći od mene ovde u podcastu. Jesu te poštovali ono zbog tvoje visine i svega? Jesu, ali ne, volali su i da udare na mene, ali kad dobiju posle kas. Ja, htio da se dokažu. Ja. Imao sam snage i umeo sam da se bio. Više sam davo nešto sam dobio. Jesi li, jel pamtiš neke ulične? Tako ne. Ha? Bilo je svega na plaži, bilo je podzemlje, to Užičko, sa njima sam imao 2-3 puta slučaj. Neki su živi, neki nisu. Reci mi, tada su postojali neki kodeksi, ono, često se pominju te neke stvari u tim nekim krugovima, ono, subkulturnim i, tako kažemo, van zakona. Jesu postojali ti neki kodeksi u to vreme i međutim, ono što ti kažeš, podzemlje i svemu tome? Pa dobro, oni su bili grupi samo jaki, oni nikad nisu napasano, oni samo grupi. Njih 4-5, tako kad nekoga hoće da namlate, oni ga namlate. Ja sam imao slučaj na plaži, njih 5, ja sam. I oni su dobili po mesec dana zatvora, ja sam pošao sa povredom glave. 77. u oktobru mesecu. Od njih 5 nijedan nije živ sad. Umeđu vremenu su. Nadam se. Oni su završi, ja. A reci mi, posle srednje škole, u stvari, gde si išao u vojsku? Kako? Vojsku Skoplje. Imao sam udes kao vojnik, vozio sam hleb Skoplje, Kumanovo Vranje i tako, otišao sam 15 meseca, doneo sam 2 godine i 3 meseca zatvora. Kao vojnik sam imao udes i mator i pilota me branio i tako, posle sam uspeo da to skinem na 7 meseci, 20 dana sam bio. Da oslužiš tu kaznu? Da, u Požarevcu. U Zabeli ili? Da, u Zabeli na fakultetu. To je za mene fakultet bio. Reci mi kako... Kako... životni fakultet. Zašto je to životni fakultet? Pa šta se tamo nauči? U zatvoru vidiš sve. Vidiš i lopo, vidiš ovo, vidiš ono i onda moraš da ono što si zaslužio da odradiš. Znači svega tu ima, ali to je najjači fakultet. Jesi li imao, kako su tebe posmatrali, bio si mlad, koliko si imao godina? Zbog saobraćaja, bio sam 19 godina, zbog saobraćaja sam bio, drugačije sam gledao saobraćaj, nego tuča i silovanje i tako. To je bilo... Jesi, da nam još neke primere, neke situacije, šta ti je bilo najteže u zatvoru? Pa moram, ja sam bio slobodnjak, vozio sam tamo na izdržavanju kazne. Pa, nije težak zato, teško zatvorenici. Svega to ima. Jasno. To je jedna životna škola, to je. Jer tada je u saobraćaj išao sa kriminalcima, sa lopovima, sa ovim onim. Mm-hmm. A to je trebalo, to u Sloveniji tada su bili razdvojeni. A mi smo bili zajedno. I danas danje zajedno idu i saobraćajci i lopovi ovi. Da. To još kod nas nije razdvojeno, taj slučaj. A reci mi, kad si izašao, kad se vratio ovde, kako su te gledali, ono, s obzirom... Pa nisam ja gledao kako mene gledaš, šta, ja sam moje odružio, nisam ja namjerno tu ženu zgazio, to je tako udes bio. A jasno to, nego što se tiče, možda si pokušao negde da se zaposliš i nisam, tako neke stvari... Nisam, otac mi je kupio za rođendan kamion, kad sam imao 20 godina. To je bilo 12 pari volova. A otac imao samo jedan par volova. I ja sam otišao u Ulcin da vozim i lubenice. Za 16 dana sam pola kamiona zaradio. Za koliko dana? 16? Za 16 dana. Vozio sam lubenice iz Ulcinja za Beograd, za Dubrovnik i 6 pari volova sam zaradio za 16 dana. Znači da sam imao mjesec dana da radim, odužio bi ceo kamion. A reci mi koji je bio kamion? 13, bela, nova. FAP, je li tako? FAP. Kako si ti prihvatio tu situaciju sad? Da li si odmah bio spreman da radiš? A bio sam spreman, bio sam svoj gaz. Radio sam ja kad za mušterije, vršio sam usluga prevoza. A kako, otkud, što baš to u Ulcinju? Zato što je posao bio potražen. Nije bilo mnogo privatnika tada. Pa sam posao radio za firme. Vozio sam iz Bosne građe. Za Koponik, Drinu. Usluge sam radio. 78. sam zarađivao dnevno platu predsjednika opštine. Ručno su tovarili gore na Sjemeću i za Koponik, Drinu, Kremna, dnevno plata, to je bila plata toliko predsjednika opštine. To su usluga prevoza. Znači, šta si najviše tero? Građe? Građe. Kako je to sa tom trgovinom građom? Ne, ja sam sam vršio usluga prevoza. Ja, dobro to, nego jesi imao možda neke situacije...
da ti neko nešto podvali, s obzirom da je onako građa osjetljiva. Nisu, ja sam radio to za usluga za preduzeće i tako. Da, to je bilo onako čistije. Čist račun, porez se plati, doprinosi, podiže se računa, para i tako. Gde si još bile neke ture, šta? Pa bilo je tura za Makedoniju, vozio sam iz Bosne za Makedoniju, dasku i građa, za firme, za Jugodrvo. Tada sam za Valjovnicu vozio preko Jugodrva. Usluge prevoza, tada nije imalo privatnika mnogo. Mi tada smo privatnici 77. 8. gledati kao građani trećeg reda. A što je to bilo tako? Zašto, pa, tako, ima, zašto da kažemo ta socijalistička država? Mržnja je ljudi bilo koji imaju kamion. Jer su... A bila je kod ljudi, nije samo da kažemo od sistema. Da. Gledali su nas malo drugačije. Jasno. To je bilo pre 45 godina. A jasno, s obzirom da je to bilo vreme tog samoupravnog uređenja, da je verovatno na taj kapitalizam pojavu gledano drugačijim. Drugačijim. Ovaj, a reci mi, ti si bio i svedok, da kažemo, te industrializacije u Čajetini i od osnivanja fabričke te. A 89. zone. Godine sam vozio za Bor. 79. je li tako? 79. Tada je pravljene fabrike u Braničkom polju. Mislim, Veljko Stamat je bio predsednik poslovnog odbora, tada je cela Jugoslavija dala 95% para, a Čajetina dala 5%. Da se urade fabrike u Braničkom polju, Bijart, Novi dom, hemijski olovke, 2000 radnika treba da radi u Braničkom polju. To je bilo... To je bilo 79-80 preko Ljubljanske banke. To je neki bio program, s obzirom da je tada Čajetina smatrana... Nerazvijena. Tada je Čajetina bila nerazvijena i cela Jugoslavija od Triglava do Đeđelije dala 95%. Kako je to izgledalo? Kako su ljudi prihvatili otvaranje prihvatili tih fabrika? Dobro su prihvatili ljudi. Međutim, posle se to nešto promenilo. Posle došla ta neka privatizacija i tako. Jasno, s obzirom ja... Partijski sistem 90. To je bilo je dosta radnika u Braničkom polju. Ja sam vršio usluga prevoza za onu fabriku pravda drveta. Da, to je bio Bor, je li tako? Da, to je bio Bor. Od jedne barake se više zarađivalo tada nego posle od pet onih hala. Dolaza je roba iz Rusije i to je provlačno i išla je dalje. To je preko Jugodrva bilo. Odakle si ti terao, do koja je bila? Sa Žečke stanice iz Uršca, dovozim tu, pa se posle vozio za Beograd, za Novi Sad i tako. Ja, njihov proizvod, ja. Da. A reci mi, kako je tekao razvoj tvoje priče, tvoje firme? Pa posle sam ja... Koliko si dugo imao tog belog papa prvog? Pa imao sam do 80. Posle sam kupio drugi kamion. 82. sam prvi imao prikolicu Uršca. Otišao sam u Bosnu, registrovao sam firmu i po saveznom zakonu porez sam plaćao u Užicu, da im porodica živi. A prvi sam 82. godine imao prikolicu u Užicu. A što si otvorio firmu u Bosni? Pa jer nije, u Srbiji nije smela prikolica da se vozi, nego u Bosni je smelo, ja sam u Užicu plaćao porez, odem u Višegrad i platim 8 dinara ono, prevod da sam platio porez, jer mi registruju kamion. To znači bio šleper ovaj... Da, kamion sam prikolicu. Jasno, da. I šta si tada prevozio? Prevozio sam isto građe. Da, isto, je li tako? Isto, da. Usluge prevoze. Koliko... Kada počinje ova priča što se tiče ovih ostalih nekih stvari, ne samo građe i... A tada sam počinio da trgujem s građom. Kupovao sam u Bosni i terao sam u Makedoniju. Tada sam najbolje zarađivao, ali sam imao jedan loš ponud, sam malo kockao. 5 godina, od 82. do 87. sam najviše para zaradio, ali sam najviše izgubio. Hajde sad da posvetim ovaj segment. Pa šta ću, tako to je bilo. Tom kockarskom poroku definitivno. Pa ja sam igrao... Kako si počeo, kako je to krenulo? Počeo, 82. sam došao i počeo sam da kockam pomalo i onda ja sam mislio to pošteno se igra. I na kraju 87. kad sam izgubio neke pare i onda sam kući došao kod majke moje dece i zakleo se u sina, izgubio sam 8 milijuna franaka i od tada nikad nisam išao za karte. Igrao si poker, je li tako? Igrao poker američki. Ovaj Texas Hold'em, je li to? Da, radili su me na kartama, zaklao sam se u dete i od tada 5 godina efektivno sam, kad sam najbolje radio, to sve pare otiše drugima. A kako si počeo? Šta, počeo te navukao? S kolegama u kamionu. Ja.
pobalo, posle mi išao na jake partije, bilo je to mnogo para i tako. Gde se to održavalo? Gde? Po stanovima, imalo je mjesto gde smo igrali na veliko i tako. Užicu? Pa Užicu. Ko su bili učesnici tih partija? Onako, ali čisto onako koji su profili ljudi, ne moramo da, kažemo bilo imena. Mnogo, bilo je po milion, po 500-600 hiljada u igri. Bilo je mnogo para, bilo su to jake partije. Ali ja sam bio, računao je to igra pošteno, međutim... Trebalo ti je pet godina da shvatiš. Pet godina dok se nisam pometio. Reci mi, kakav si bio kao igrač? Ili si koristio blefiranje? Pa igrao sam korektno, pa nije, kako ne. Blefiranje je normalno bilo. Ali više sam gubio nego što sam dobio. Uh-huh. I zato sam morao da se rešim jednom. To isto kod droga. Ako nije i gore. Pa tu je negdje isto. A reci mi, neki najbolji dobitak, najbolja partija. To je bilo mnogo para. Dobitku je. To više ne bi radio. Znači sad kad bi se vratio ponovo da živim, ne bi se bavio politikom i ne bi kockao. A reci mi, jesi možda išao negde na stranu? Da... U Milanovac, Beograd, Brenovac. Išla je se grupa i po dogovor i tako. Ima u ovom filmu, kako se zove, Ni na nebu, ni na zemlji, kada ona čuvena partija kad igraju u iglu od ovog lika, od Dragana Nikolića, pa si ti igrao u neke predmete, da nisu samo bile pare. Nisam, samo pare. Samo pare. Samo pare. S obzirom da si bio u tom privrednom krugu, kako izgledalo to društvo 80-ih i pominješ i to kockanje, tih pet nekih godina možda... Bačene, te godine su bačene. Tebi su bačene u tom smislu što si imao taj problem, a kako je izgledalo tada u državi, da li su 80-te neke najbolje godine što se tiče? Pa za Užice, za ovu sredinu jesu bilo od 75. do 85. E kad se počelo di 90. među strankama, tada je počelo da se to lomi. Da, prosto kako i je bilo i da ide nizbrdo i tako. A šta su bile neke odlike tog blagostanja tog 70-ih? Ali imalo je srednje klase. Jer kad imaš srednju klasu, imaš i državu. A sad je veliki raskol, sad nema srednje klase. Da, veliko raslojavanje. Veliko raslojavanje. A i prosto sve tadašnje firme su nekako uspešno radile. Bilo nekih koje su bile možda u nekom problemu, ali su bile nekako izvlačene nekim kreditima i nekim stvarima. Ali bilo nekih pravih ono firmi koje su razbijale onako što se tiče baš svog poslovanja, da nisu morale da budu šlepane, ja tako kažem. Pa imalo i firmi tako jakih koje su radile i tako. Sa kim si još sarađivao što se tiče tvog posla? Pa svi firma koje vrše usluge, valjonicu sam vozio za valjonicu. Jesi prevozio bakar i to? Da, bakar sam vozio za... Smederevo je te linije? Iz valjonice za Kosjerić, za Elkok, a posle su dolazili Rakećevci, tovar i dalje. Jasno. To je... Koliko si imao... Ti si kasnije otvorio firmu i u Crnoj Gori. Ja sam s transportom počeo se bavim 96. godine, imao sam transportnu firmu u Crnoj Gori, u Nikšiću, imao sam u Bijeljini, imao sam u Užicu. Imao sam 10 prohrana cisterni. To sve bilo moje cisterne. 90, niko nije imao toliko cisterni u celoj Jugoslaviji. To. Znači, morao sam da idem za dozvole u Banja Luku, morao sam u Podgoricu i morao sam u Beograd. I da cisterne prođu atest. U tri države, da. To je bio međunarodna špedicija. Šta si prevozio, šta je, zašto je? Prevozio sam lab iz Iskre, Barić, vozio sam vino sa Kosova za Češku i tako. Vino sa Kosova vino za Češku? Vino sam vozio sa Kosova za Češku, a vraćao sam emulziju za, to su prohrane cisterne bilo. Aha, aha. Reci mi, kako je došlo te, da kažeš... A usluge prevoza. A reci mi, kako si, jesi se možda plašio da kreneš u taj neki veći zalog? Ne, nisam se plašio, to su usluge prevoza. To se uvek dobro plaćalo. Koliko si imao ljudi? Za vreme bombardovanja sam izvlačio vino sa Kosova. Za državu. I nisam poslao vozača ja da budem kući. Nego sam bio prvom kamion. Jer 10 cisterni sam imao 99. To je znači bilo neka akcija da se to skloni. Da, da se skloni to vino.
A ko je to proizvodio? To je Suva Reka i Džervin dole i Tito Veles. Izvačio sam vino sa Kosova. Do 2000. 2000 sam imao težak udes kad mi je poginao vozač i ja sam tada u 43. godini sam imao taj udes. Vozač mi je poginao, ja sam 18 dana bio kome. Tad si doživio povredu oka? Da, tako, povredu da. Oka, rebara i tada sam slučajno ostao živ. Kako si šta ti ono prolazilo kroz glavu posle u tom periodu oporavka? A drugačiji život, ništa, drugačije sad gledam na život i sve to. A reci mi ovo sad, da je David ovde, ovaj naš kolega, snimatelj, Kolak, da je ovde, on bi te sad pitao tokom tog perioda kome, jesi imao ono... Pa ja sam imao neka, kao kroz maglu, tih 18 dana sam bio u kome, aha, da se negdje u Makedoniji pod nekim šatrama, vašerima se to događa, a bolove nisam osjećao. Jer su meni glava je pukla na tri dela. I sva rebra su... Ne sjećam se bolova. Ali sjećam se po nekim vašerima i po nekim livadama da sam bio. A reci mi, jesi imao neki period ono da si prelazio na drugu stranu, što se kaže, da pa si vidio ne neko znam, svetlo kažem, na to djelo i to? Pa to sam samo, da sam dole po Makedoniji negdje, to je ostalo u glavi. A inače, posle toga bolovi su, meni je mozak proradio tek Užicu bolnici. Ja, znači ti su u principu bio klinički mrtav, klinički ono, sem, da, ja sem da. Da, održavanje u životu, što da, se kaže. Da. A kako se desio taj udes? Pa moj vozač je 170 km podletao pod Klanjač. A ja sam bio oborno središte. Ti spavao ili... Da, oborno središte, spavao. Mislim, ja sam imao 140 kilo, on imao 70, on je bio na mjestu mrtav. Pre dana je bilo 24 godine to udes. Koje je to vozilo bilo? BMW 7. To tad su bili airbagovi, jel tako? Da, da. To jesu se otvorili, jesu? Pa nisu, ja sam sat vremena bio pod hladnjačom tom. Turska hladnjača i... Vozač je 8 km išao na sat, ledila mu je nafta. I imao sam 3 pasuša i novac, sve su mi vratile. Znači, to sve što je bilo u autu su mi vratile. Jasno, da, da. A gdje se to desilo? Od Vrbasa, skretanja za Vrbas. Aha. Na autoputu Novi Sad i Subotica. Jesi možda posle toga imao neke... Ono, je li ti bilo neki strah ući u automobil? Pa nije me strah. Jasno, da, da. Nije me strah, jednom se desilo i desilo. Kako ti to, kažeš da ti se život promenio? Pa promenio se, drugačije gledam na život, drugačije na sve sad. A što se tiče tvog poslovnog i preduzetničkog rada, jesi tad neke stvari? Jesu, pa jesu, smanjio se, sad ne radim ništa, imam penziju, imam kiriju neku i tako lepo živim, srećo razveden, nemam Ma, imam snaju kraljicu koja mi roda 10 runčadi, moj sin ima 10 dece, zahvaljujući te našu jednu kvalitetnu snajku i tako. Ispunjen do kraja. A reci mi što se tiče još tog perioda tvog rada i tvog preduzetništva, kako je bilo 90-ih kada je došla ta kriza? Bilo je lepo, bilo je dobro. Ja sam tada radio, dobro imao sam... Malo sam ušao bio politiku. U mojoj kući je osnovat Srpski pokret obmane. Kad su Vuk i Šešelj bili zajedno, to je najveći moje promašaj. Koliko si imao, sigurno si imao veliko poverenje, pa kao i mnogi koji su verovali u taj knjige Nož i njegovih knjiga. Aha. Ja sam čitao to iz daha, ja sam anarhista. Moje bake, otac je bio poslanik Drinske banovine. Velimir Vrbić je moje bake otac i ja, možda genetski gledajući, treba da imam malo za politiku. Ja sam najbolje namjer ušao to, ali politikom pošten čovjek ne može se baviti. Koliko si bio cijelo toj priči? Pa u moje kući je osnovato februara 90. godine. I ja sam hteo tada Vasa Mića da ne bude član SPO-a i Vlajka Brkovića. Decembar 90. godine kad su bili izbore. Vlajko je napravio celo Užice. Ali političari to drugačije gledaju. I kako ste prošli na izborima tim prvim? Kada sam ja čuto, nisam iznao istinu, prošli su oba poslanika SPO-a. Luna koji ima sad kliniku, tada je u Beloj Fići došao kod mene, Dejan Lučić je spavao kod mene. On je bio predsjednik SPO-a za celu Srbiju.
I mi smo snimali SPO u Novoj Varoši i Dejan Lučić je kod mene bio, tada sam ja smenio Miliju Jeftovića i doveo Luna. To je moja najveća greška. A reci mi, kada si odustao od politike? Kad sam vidio da su to loši ljudi. Jasno. A reci mi... Politikom i kockom se ne bi bavio. To. Od svih ovosti. A kockom možda čak i pre, a? Ne, ni kocka. A reci mi, opet kažem, te 90. su bile krizne, ali moglo znači da se, da se moglo radi. Moglo se zaradi. Ja sam imao fabriku 90. godine za proizvodnju boje lakova. Zvala se Tripkoplast. Tada sam imao 43 godine. U 43 godine sam imao svoje... 33, 90. je li? 90. 33 godine. Imao sam svoju fabriku boje lakova. U Tripkov i Tripkoplast. Koja je posle 46. promijenjena u Irkov. I to je ostalo majci moje dece. Ona je taj deo dobila, ja sam dobio ilpe moje. Krajnje sporazum, razvod braka, razišli se i okej. Okay. Podelili kapitali, to je podelili to. Podelili kapitali. A reci mi, ta firma... Čekaj, ali ima neki upravni odbor dan danas da te zovnu za neko mišljenje? Ne, nema ništa. Ja nemam dodira sa njima. To je njena firma, ona je... To je znači Irkom, taj čuveni... Irkom je Milice, majke moje dece. Da. Ja s tim nemam ništa, a ona nema s mojom firmom ništa. Jedino od predzimena tog... Pa to nema veze. To je brand. Pa to nema. Dobro, ali korektno iz tvoje strane što, si, što nisi, ono neko bi možda se bunio kao da osta što kaže kod se... A ona je majka moje dece, da mam posao, šta bi ja pravio njozi probleme. A reci mi... Kako je došlo do ideje da uopšte napraviš fabriku za boje lakove? Ono, pa tada smo trebali da radimo krunol neki, da radimo krunol za čepove. To smo trebali da radimo. Tad je već Kotroman postao, je li tako? Ne, Kotroman nema sativizu. Ali postao je već tada. Jeste, on to nije radio. Kotroman je, ona je ekonomista, ona nema veze. Tvoja žena. Ona je radila tada u Kotroman. Aha, jasno, da. A taj krunol se trebao da radi, Iskra Barića mi je pravila tu mašinu. To je krunol u čepu što se pravi ovo. To je taj pasta treba se raditi. I to si radio, kako je to radili, išlo? Da, posle smo radili boje nitrolakove. Našli smo tehnologa sa strane koga sam ja dovozio i on je radio za procenat 5 godina kod nas. Koliko si imao ljudi, koliko si zapošljavao? Pa imalo je dosta, koliko je trebalo. A generalno koliko si ti ljudi ono zapošljavao što se tiče špedicije i svega toga? Bilo je dosta, po potrebi. Aha. Bilo je dosta, bilo, svi su dobro prolazili. Ko se udaje i oženi kod nas je dobio spavaću sobu. Tako je bilo 90. godine kad sam počeo. Ja mislim da ona to i danas dalje daje. Ne znam, mislim da daje. Znači, ako radnik se ženi i udaje, dobija spavaću sobu. Tako je bilo. Dok sam ja bio to u toku, posle ne znam. A reci mi, i ti si isto aktivno sve vreme vozio i... Pa radio sam, komercijala je to bila, putovalo se. Da. Što se tiče, da kažem, ovog baš šoferskog dela, gde su ti bile neke najzanimljivije ture, gde si vozio, šta ti bilo neko neku anegdotu nam daj iz tog života? Svega je bilo za Nemačku, vozio sam iz Bačne Vinodole sa Kosova i tako. Bilo je interesantno. Nikad nije dosadno bilo. Jesi imao neke pokušaje pljačkanja, ali tako neke stvari? Nis. Šta ti je bilo najteže? Šta je bilo nekako najizazovnije da se radi? Pa ništa, bilo je to lepo. Ta su usluge prevoza su mnogo lep posao raditi. To su čiste pare. Znači, zna se koliko gorivo, koliko vozač, koliko to. Porez se plati, to je tvoje, što ostane. Koliko si imao kamiona, šta si rekao, ukupno sve? Imao sam 10 prohran cisterni. 10 cisterni, znači to je bilo to. To je najviše bilo i sa firmom iz Crne Gore, iz Bosne i Srbije. Niko tada nije imao toliko cisterni prohran. To je specijalno, one cisterne koje voze vino, posle voze naftu. Da, moglo je jasno. Tako pranje bilo. A reci mi, jesi li imao možda neke pritiske, ono, kao privrednik? Nisam. Neke ucene, neke, ne da kažemo, ništa. Da, to. Da, s obzirom da se ne baviš sada. Pa ne baviš sada. Sad igram šah, ubijam vreme na šahu i ništa više. Reci mi, tada bio si ono viđen čovjek, što se kaže, kako je izgledao taj neki socijalni život, izlasci po kafanama, što se tiče Zlatibora i Užica? Kako? Imaš nekih jakih priča? Bilo je mnogo lepo.
85. sam prao noge viskijem u motelu u Mačkatu, a pio sam rakiju. Ja i još dvojice. Ja i Milan Šiško i Vlade Ružić. Prali smo noge viskijem, a prali smo noge... Prali smo noge viskijem, a pili smo rakiju. Pevo je Nino Rešić dole u motelu u Mačkatu. Da, da, da. To je bilo interesantno, mislim. Prali smo... Ali nikad nismo bili da nismo platili račun. Mi smo to potrošili, platili i gotovo. Reci mi, koja su još bila neka mjesta za izlaske? I sve. Bar je radio na, u Palisadu, je li tako? Šta je još bilo? Bar radio, Blagoje Đora gore bio. Pa bar, Lotus bar u Beogradu, bilo je svega. A i kako, ti, kako su ti gledali izlasci u Beogradu? Kako si... Bili su fenomenalni. Romanitar je radio, Lotus... Kako je bilo ono... Bojemski tamo... je se živjela. Ja sam bojemski živjela. Da. Šta znači to živjeti bojemski? Pa ugađam sebi. Ja sam ugađam sebi. A kome odgovara da bude sa mnom, on će bude. Kome ne, on ide od mene. A reci mi, kafanske tuče? Svega je bilo. Svega je bilo. Kad se bijem, dobijem. Kad skockam, izgubim. Svega. Više ti se isplati da se pobiješ. A reci mi... Ja sam prestao, kad sam tada zaklao se u dete, karte sam zaboravio brojeve. Sabirao sam brojeve auta. Ta je zaraza. I kad sam se zaklao tada u tog Iliju, on je bio samo rođen, nikad više. Znači, sve sam zaboravio. Znači, nijednom nisam razmišljao o toj kocki. Jasno. Mnogi su, da kažem, imali te situacije, ono, to je baš neka snaga tog poroka, da mnogi nakon što se zakunu i pa idu pa se vade, da... idu u manastir, pa to ne može. Pa mislim, nema tu, tu mora čovjek da bude ozbiljan, ili igra ili ne igra. Jer najgore je kad oni se vrati da se izvade, tu retko koji se izvadi. Taj koji se izvadi, on je okačio se o, mora da se veša, mora da proda, mislim, to je ružna. Kocka je ružna stvar. A reci mi, još što se tiče ovog kafanskog života, ko je sve, ko je sve dolazio da peva ovde na Zlatiboru, recimo? Pa dolazi sve. Ko su bili neki najbolji provodi, šta je bilo? Pa bilo je u Palisadu, dolaze su i Lepa Lukiće. Ja kad sam sina ženio, pevala je Maja Marijana, donela je poklon, ona i njen muž su donili poklon mom sinu i pevala je tu, na bazenu sam u Sevanji pravio svadbu sinu. Što se tiče ovog muzičkog dela i ovog, što se tiče ovih bojemskih momenata? Pa da, to mene uvek zanimalo da li je Zlatibor tada imao bolji noćni život nego Užice od toga. Bolje sigurno imao, sigurno. Zlatibor je uvek imao bolji život. Iako je ono, Užice veći grad i... Pa viš... nema, Užice nema ništa. Užice sad... Neka su bile turisti, bila gradska, sad ništa nema. Ja, ono gore nekad, ono, što su zvali Krmeća, kako su zvali, pa je bilo ono gore na terasa, kako se to zvalo? Pa era, ima sad, u Kongu ima sad muzika subota, met. Ali tad u to vrijeme, ono, nekad na plaži sa ove druge... A to je Krmeća, a to je turist. Ja, ono, na terasa, ali tu bilo... To je turist bio gore, turist je, treba se radi. Ne, turist je sa druge strane reke nego... A ovo je bila plaža, Krmeća. Aha, e to... Plaža. Jel tu gore bilo ona terasa? Tu su bile tuče, ne, gore, e, tu su bile mahom tuče. Tu je čak i neki film snimljen, domaći. Pa jeste nešto snimljen. Čak i ja mislim da je taj film legendar. Tu sam ja imao okučaja 20 puta. A reci mi, tada je bilo, Užice imalo podzemlje tih godina? A imalo, u grupi, njih je 30 bilo u grupi, tako. A danas, pa, kako li je danas? Pa danas nema tih stvari. Danas je Užice mirni grad. Dosta. Mirni grad, nema, to je... A reci mi ovo, ja nikad nisam, dok nismo počeo da radimo podcast, nisam čuo za Mijagu. Ne znam ni kako se taj čovjek zove. Dobro, ti si dobro, Milijan Despotović je dobro. Da je... Reci mi tu priču, imaš neke anegdote sa Mijagom, pošto su ga ljudi pominjali ovde. A imam, ne bih sad ja, on je 56. godište, on je, ne bih sad da njemu toliko, on je ovaj, njemu je sin nego čisto onako da ga pomenemo iz tog. Pa on je radio za državu, nema to šta. Aha. A reci mi, jesu te, kad smo već kod te teme, jesu te nekad pokušali da te vrbuju? Ne, nisu. Znali su da nemaju šanse. Mene to nije zanimalo, to vrbuju. Da, jasno.
s obzirom da smo imali ovdje čovjeka iz UDBA, pa nekako se uklapaš u profil čovjeka koji bi možda mogao biti vrbovan u tim godinama. Ne. Ovako kažem što se tiče nekih pozicija, ne kažem po karakteru i nekim ubeđenjima. A reci mi... Pa možda zato što su oni znali da je on više za monarhiju i za taj... Ja sam za monarhiju i za mene Draža Mihajlović najveći, najbolji srpski sin. On je sina Vojislava izgubio na Miljavini. Branko i Gordana su bili u Partizanima. Draža je imao dva sina i ćerku. Sin mu je, koji je bio sa njim, on je poginuo na Miljavini. Vojislav. A Branko i Gordana su bili u Partizanima. Nisam to znao, vidiš. A reci mi, kako je izgledalo sad kad smo u tom političkom kontekstu, poslije to, dobro, ti si imao UDES, pa te godine su ti verovatno obeležene sa tim, ali taj period tranzicije poslije 5. oktobra i to... Pa ništa, kako gledan imaš na to sada? Oktober, treba bude 6. Da, čuvena teza. Zna se ko je sve, poreklo para postoji. Ja sam hteo 2004. budem predsjednik opštine. Ali ja bi poreklo para svim... Čajetina ili Užice? Užice. Aha. Poreklo para, svi se putevi para znaju kako je ko došao do para. Znači, ako slaže, odmah mu pokupiš pare. Nego se mnogi prave da ne znaju kako, da je na tetkinom krevetu spavao, kad je došao. A poslije odšao sa milionima. Da. A reci mi... Cara Dušana zakon, je li ukrao sečeš mu prst? Ruku, pa tako. I da se prebrojimo tada. Poreklo para se zna, znaju se kako su pokrali, znaju se sve to se zna. Samo što državna bezbednost to krije i ćuti. I danas dalje oni znaju šta se radi. A reci mi, ti nekako uvek si dobro informisan o ljudima, kako si nekako dolazio do tih saznanja? Pa, sve ih znam. Znaš kad sam bio s one strane zakona i video sam tamo, a vam bio u prirodi. Znam i jedne i druge. To je lako, porediš. A reci mi, da li nekako ti više sebe vezuješ za Užice ili ovde za Čajetinu? Ja sam lokalista. Prvo ja sam mojoj firmi dao naziv Tripkupa zbog mog sela. A ja Užice volim, za mene moj kraj je najbolji. Ja sam bio u Americi, bio sam u Norveškoj. Bio sam 3 mjeseca u Americi. Kako to, što si tamo radio? A očeo sam, eto, da vidim kako je u Americi. U kojom se gradu bio? Bio sam, pola Amerike sam obišao sa mojim rođakom i dao sam 500 eura za gorivo za Koštunicu. Verovao sam njemu. Kad sam bio u Americi, ako tu nisu Luna i Ivan Milutinović. Luna je bio u glavnom odboru u Beogradu. Tada je Živko Rošić u Čikagu rekao da je Koštunica najveće srpsko zlo. I pokazalo se. On je nije spoklonio, on je sve. On je sve neobaveštena, to je politika. Što se tiče još Amerike, jesi tamo ono zavolio Harley Davidson? Ne, nisam ništa. Bio sam tamo, vidio sam, ipak je moja Srbija bolja nego Amerika. I nego Norveška, nego Nemačka, nego sve zemlje. A koliko si u Norveškoj bio? Norveškoj bio 17. Isto si pokušao nešto da radiš? Ne, vozio jednog prijatelja i prijateljicu. Djekova ćerka predaje na fakultetu u Osu. Kako je ljubav prema motorima, kako je do toga došlo? Pa to je lepo, volim motore, tako. Šta imaš, ili imaš sad nekšto od motora? Imam kvadova, 2 kvada. Imam i kabriole Citroena, ba ima se auto. Ima se, mikice i može se. Da. Šta ti je najzanimljivije od svega što si vozio? Sve, lep život. Ceo život sam volao, lep život. I na tvojoj svadbi kad sam bio je lepo. Stalo se to pominje, ta svadba. Naša moja svadba često se pominje. Bilo je mnogo lepo. Taj moj drug mi, on je mene sreo, on je bio pijan, ja sam bio trezan. I on je imao 500 eura i kaže, idemo negde s trubači. Ako njega bili trubači. I to je bio Jevđić ovaj, je li tako da je? Nije, Šumacher neki iz Ušca. Ja, Jevđić je bio trubač, a... Ne znam ko je bio trubač. Ovo je moj drug, je. Jasno, ja. Imao 500 eura i kazao, idem da potrošim. Znači, bilo je baš lepo. Hvala ti na tome što... A ne, opušteno je bila. I mi sretimo sa puta tada, dole u Mačkatu.
E, pa nisam znao. Pa sleteli, ili neko dojavio. Aha. Ilija i Petar i Vasilije došli te rasuzeli. A kad je Ilija izvukli se vamo, Ilija je, mi su policiju sreli kod Sekulić. Ubog. Inače bi najebali. A reci mi možda... Čekaj, Miki, hoće li biti neki snimak s te tvoje svadbe? Mnogi su bili i često se spominje ta tvoja svadba ovde. Ma. Biće fotografija. Dobro. A bilo mnogo, ali mislim mene, ovaj moj drug Šumaker, samo kaže, de idemo 500 eura da potroši. Nešto je dobio, taj Šumaker je iz Užica. I mi, ajmo. A reci mi ovo, možda sad kad si pomenuo policiju... Kako ti je bilo sretanja sa policijom i neki... imaš odnos? Pa imam korekte. Ja poštujem njegovu službu, oni poštuju mene, ja svako radi ono što misli da je... Imam korektan odnos sa njima, jer ja moram njih poštovati. Ja sam non stop na put. To je radno mesto njegovo. Ne može on da bira to što radi. Kažnjavac sam koliko puta, oduzimat auto, svega je bilo. Kad sam pijan, šta ću? Sad ne pijam, toliko je i tako je sad drugačije. A možda ispričaš onu anegdotu kad su te zauhtavili, zašto nisi imao kacigu? Pa nema broj za mene. Ja sam rekao da mi kupe, da ću ja pare da mi kupe kacigu. Šta ću kad je velika glava? A reci mi, šta si sve vozio? To te pitam. Vozio opre. Onoga... Prvo Peugeot sam vozio 2003. Pa posle Harvard, pa ovoga Chopera i tako. Sad imam kvadove, dva kvada imam, ima sa Citroena. Sin ima, ja uzem. Da. Pošto sam ja njegov tata, ja to onda mazam. Je li Mišo najjači motorista, što se tiče? Mišo Bukva, jest bio. On kaže da ima najbolji motor. Jest. Mišo je bio zato dobar. Lutka struje. Ko su još bile neke face, da kažemo, na Zlatiboru ovde, tada Mangupi neki... Šmekjeri ti, stari. A bili su. Blago Jačimović, on je bio tada raditi, Jasmičin otac. On je radio u baru. Nije imalo šanse da Zlatiborci dobiju ovaj batina. On je štitio, on je... Blago Jačimović je bio kralj Zlatibora, Pavlić, Vukotić, ta ekipa. Pavlić zna, preko puta me... Da, vam, ona na ulici. A reci mi, ti si ono, sarađivao si sa mnogim ljudima ovde iz raznih sela, onako, što se tiče ovde baš Čajetine. Da. Sa kim je bilo najlakše rati? Sa tvojima iz Tripkove? Najgori su ovi Evropljani, Stubla. To su prevaranti. Oni su me školovali. To je jači fakultet nego Sorbona. Je li jače Azabela ili Stubla? Jače Stubla. To su Evropljani. Oni su specifični. On ti obeća, ja imam 20 godina i neki Budimir kaže, izvukao sam građu gore. Ja dođem, on nije izvukao. A poštujem godine, onda ja šta ću? E, to su bili, zato ih i zovu Evropljani. Da, znači to od specifičan, prosto... oni taj deo Jablanice je specifičan, ti Evropljani. Taj Stublo, to su poseban... Da znaju ovi, znači, levo od Đurovića Grovlja, kad se skreni. I sa tog mesta se ide i u Dubravu, ide i u... Uvac. Da. Mora doći neko iz Stubla ovde da malo se opravda. Znaju da ne... to znaju. A reci mi, kako je bilo, jesi radio nešto što se tiče Magnezita? Kako je on poslovo, ne znaš? Pa bio solidna firma, Magnezit je bio, nisam, Magnezit to su rudari bili. Da, jesu. A koja je po tebi najjača firma? Pa Šumska grana, dosta sam radio sa šumarima. A, to su gospoda, ti šumari su, Blagoje Božović, tvoj djeda je bio dobar čovjek. Da. Čikan, Milan, isto. Mislim, ti šumari su gospoda. Dobro, sad rekao... Ja sam volio sa njima raditi. Pomenuo si mog dedu, Milan Čikan je deda od moje žene, znaš što, da.
Tako da, eto, to su ljudi koji su bili kolege i na kraju su postali prijatelji. I karakteri bili i oni, kad ti obeća, to je tako. Znači, nije, malo je njih da su lagale. Pa to je baš ono ta stara škola tih ljudi koji su, oni su zapravo počeli u šumi da rade ko se kači. Da, i oni... Su, imali su neko poštovanje. Poštovanje, da. Jeste. Eto, a sad u novom životu bolo da bude šumar. Znači, umjesto kockanja, jest. Šumarstvo. Baš je to lepa grana. A reci mi, šta je pa tebi najjača firma od svih firmi što se tiče čajetine? Onako, imali smo i Klanicu, imali smo vamo i to u Braniškom polju. Šta je nekako po tebi bila najjača firma? U to vrijeme, ovo, da kažemo, pre tih raspada i privatizacija. Pa ne znam, bilo je... Bela, najbolje je Bela. To što se radi na Zlatiboru, to je Bela. Dobro, to je sad. To je sad to su neka nova vremena. A nova vremena, ne znam. Ja uklapam se ta nova vremena. Nisam iz... To je šteta velika što se radi. Nakon, mislim, nisam pristalica tih. Jel misliš da prosto što je došlo neko novo vreme, neki novi ljudi, jel moglo to možda na Zlatiboru da se izbjegne? To je trebalo da se izbjegne na Zlatiboru. Ja nisam za ovakav Zlatibor. Nisam za na takav način da se to gradi. Ja nisam pristalica toga. Bolje biti skromnije, ali poštenije. Ja sam za poštenje. Ja sam radio sa Turcima, sa Šiptarima, sa Hrvatima. Nijedan me nije ostao dužan dinara. Direktor moje firme koji je vodio, majka mojih sinova mu krstila troje djece, digao mi je 5000 eura i kupio sebi auto. Ja sam ga tužio i na sudu mu je bila njegova školska drugarica. I oslobodila ga. Jer sam morao 1000 eura dam troško. Znači, čovjek koji je vodio moju firmu, koji je bio moj direktor, digao mi je pare i nikom ništa. A majka moje dece mu je krstila troje dece. I čemu da pričam? Neću o Srbima. Ja samo znam s kojim sam radio da su svi prema meni bilo okej. Okay. I Mađari, i Šiptari, i Turci, i svi. Znači, taj moj direktor koji je imao platu koliko je hteo, uzimu ga. Kako ti je to bilo kad, kako si birao neke ljude sa kojima se radioš? On je bio vozač u raketi, ja ga postavim za direktora, a ja sam hteo da budem slobodan, da idem da uživaš u prodajima svog rada. On je to koristio i tako je uradio. A reci mi, kažeš za sve te situacije da si ti neka škola, to, i što si bio u zatvoru. Pa i to mi je škola, pa to vidiš. To nisam dobro pogodio, toga što sam postavio za direktora. I koliko si imao često, tako kažemo, nekih promašaja u proceni ljudi? Pa imao sam puno. Puno. Kocki sam imao dosta. Ja sam igrao karte pošteno. Međutim, drugi nisu to radili. Jel misliš da nisi bio dobar psiholog? Pa nisam. Ja sam verovao ljudima. I danas dalje verujem, ali oni nisu takvi ljudi. A jesi mi još da bio lak za čitanje, ono što kažu? Pa jesam, pa dobro, radili me. Znaš, kada on ima karte urađene, onda je lako to radi. U koliko možda onako po procjeni nekoj, koji deo partija koje si odigrao su bile, da kažemo, nameštene, a koji je bilo... Mahom sve, kad sam gubio preko 34.000 eura maraka, ta su marke bile, sve to bilo namešteno. Urađene karte, odete u trafiku, mi svratimo, on uzima karte iz trafike, a već je urađeno sve, tako. Kako se to, mislim, kako se još, odrade, koji su još neki... Urade karte i zapečate i daju u trafiku. I posle mi dolazimo, on kupuje te karte. Koje su urađene. On zna da su urađene, a ja ne znam. Sa takvim sam ja igrao i tako su me odučili. A bilo nekih poštenih kockara? Pa, slabo. Ja i Diko, neki smo bili pošteni. Mi koji smo bili pošteni, mi smo izgubili. Diko Resimić, taj moj drug. Mi smo igrali pošteno, ali ti drugi nisu bili pošteni. Mi imamo, ono, pred kraj razgovora uvek tu neku rubriku, pitanje koje postavljamo svima.
Šta smatraš za najveći uspeh, najveći svoje dostignuće? Pa 10 runčadi sam dobio u snaji moje kraljice. Rodila mi 10 runčadi, šta ima? Ispunjen sam do kraja. Kako ste vi reagovali, ono, jel ste bili iznenađeni kad ste, ono, kad je došlo neko 6-7? Pa kako, ja sam volim decu prvo. Pogotovo žensku decu. Ja imam muškarca, dvojicu, a Snajka ima 6 devojčica i 4 dečaka. Koja je razlika između njima? Od 20 godina do najstarija unuka je na fakultetu, na ekonomiji. A koliko je njima bilo teško da se organizuju? Ono, pa oni su dobro, oni se odlično slaže. Jedno drugo obuču i ok su. I si ti pomagao nešto? Pa pomaže kad treba. Tu se. Da. Kakav je on osjećaj imati 10 runčadi? Pa mnogo lepo se. Nema, ja sam srećan čovjek. Šta ima lepše od toga? Jasno. A mlad, tako je. Jedino ja nisam tako ovaj... Nisam ja zauzet, ja sam slobodnjak. Ja ne volim obaveze. Kako izgleda sada tvoj neki dan, otprilike? Čime se sad baviš? Prvo pročitam štampu, posle idem na kafu, posle idem na šah, pre podne partija šaha, pa posle podne i tako. Gde igraš najviše? Pa igram na Zlatibor, igram u Užicu, na Pori i tako. Danas sam došao iz Crne Gore, bio sam kod prijatelja na šahu. Kad si počeo da igra šak? Kad si batalio kocku jest. Ili... Morao si znači pa da kanališeš. Šak razvija se mozak. Da, to je dobra igra. A gde više vremena provodiš? Na Zlatiboru ili Užicu? U kafanama najviše. To je to. Koc imamo li još nešto? Pa kad treba vi mene zovite, doći opet. Ima tu dosta još tema, ovo ne bude za početak. Dosta me ljudi pitalo za vas, inače sa strane, kad vas ide kao čime se gospodin bavi, evo prilike danas će saznati ovako jednu priču životnu. Da, mnogi ljudi onako... Oni ne znaju, ja radim od 20 godine. Da li su vas zapamtili? Da. Pričamo ljudima iz Beograda, iz Novog Sada koji dolaze kao turisti, oni se vama jave, kažu dobar dan, vi nemate pojma ko su oni, ali oni sreću vas onda negde, pogotovo kad je Kreja držao onda onu meljačicu, onu staru. To je moj prijatelj. Da. I pa, ali ne samo ljudi sa strane, nego ljudi, recimo mlađi odavde koji su... Recimo tebe vide, tvoju pojavu, tako da je tu neka priča i sad svi se pitaju ko je ovaj čovjek, šta, a uvek često te viđaju, tako da mislim da će sad saznati tvoju priču i šta si sve prošao u životu, tako da mnogima će, ja mislim, to razjasniti mnoge pitanja. Problem. A čekaj, kod se nisi teo da pitaš nešto? A dobro, Irka objasnio što se tiče žene i svega. Irka i njegov sin Ilija su zadali domaći zadatak našem narodu, a to je 10 unučadi, odnosno Ilija 10 dece, svaka čak se nastavi tako samo. Pa eto, možda neka dođe i Ilija ovde da... Snajku moju najbolju, ona je kraljica moja. U stvari da, zapravo. Da. Snajka da dođe, ona ima... Ona je, mislim, čas Ilije, jest moje dete, ali ona rađa decu, ona ih vaspitava, ona ih usmerava. Organizuje svoje vreme sa 10 djece. Da, treba to organizovati. Dobro, sad su oni svi ti koji su stari i sigurno oni svi pomagali. Jedno drugo mikice vuče. Jasno, su tako. Ništa, Irka, to je to za ovo izdanje razgovora, pa ćemo se vidjeti. Važi. Svakako, tu smo. Prijatno pozdraviti mog druga Niku, tvog oca i tako. Jel imaš možda neku anegdotu sa njim? To nećemo pričati. Evo da me kokne. Evo da me, davno je to bilo, ali nije. Zlatiborski podcast.